Ski klub Midžuri iz Pirota je početkom ove godine uspešno organizovao ski kamp u Bugarskoj na poznatom skijalištu Pamporovo. Kamp ima tradiciju dugu čitavu jednu deceniju. Ove godine učestvovalo je 300 mališana različitog uzrasta iz cele Srbije. Kamp je organizovan u tri smene, a sa njime radilo 16 trenera. Među njima i legendarni Siniša Živković Žrcko. Organizator kampa i predsednik ski kluba Midžuri iz Pirota Jovica Cvetković kaže da i pored trenutne epidemiološke situacije zadovoljan odzivom učesnika i onim što je urađeno na kampu. Uslovi za rad u Pamporovu bili su idealni. Za vreme trajanja ski kampa održan je Svetski dan na snegu organizaciji Svetske skijaške federacije FIS Kids. Sva deca koja su uspešno prošla skijašku obuku na završnoj svečanosti dobila su medalje, diplome i prigodne poklone. Iz ski kluba Midžor zahvaljuju svim sponsorima koji su pomogli organizaciju kampa.